Dobrodošli, dobrodošli na vanrednu konferenciju za novinare Srpske napredne stranke. Danas smo sa gospodinom Todorovićem kao narodni poslanici da upoznamo javnost, odnosno građane Pirota sa, da kažemo, sutrašnjom sednicom Skupštine opštine koja je zakazana pre nekoliko dana. Mi smo kao odbornička grupa Srpske napredne stranke sa grupom poslanika, odnosno odbornika, podneli inicijativu za razrešenje predsednika Skupštine opštine i zamenika predsednika Skupštine opštine Pirot, sa obrazloženjem da nisu izašli u susret, odnosno obstruirali su sednicu Skupštine opštine koja je trebala da se bavi problematikom Hamburga 1. maj. Tako da, za početak ću to da vam kažem, dajem reći gospodinu Todoroviću da u par rečenica, da kažemo, ovo obrazloženje što sam ja dao, kaže on nekoliko reči, pa ćemo da nastavimo. Zvuk. Pa hvala, znate da je bremenita situacija na ekonomskom planu, na privrednom planu u Pirotu, iznudila obavezu da se svi mi posvetimo rešavanju problema u toj oblasti. Iz najbolje namere, odbornička grupa ili grupa odbornika, kako god ga nazovemo, htela je da na sednici Skupštine opštine bude razmatrana upravo ta problematika. Nažalost, naišli smo na zatvorena vrata lokalnog parlamenta, gradske kuće u Pirotu, koja još uvek ima rukovodstvo koje očigledno ne želi da se bavi tim problemima na adekvatan način, nego želi da se iza formalnih razloga, ili je želeo da se iza formalnih razloga odloži razmatranje te problematike. Ta inicijativna dešavanja su dovela do velikog nezadovoljstva kako građana, tako i samih odbornika koji su učestvovali u podnošenju te inicijative i sve to preraslo jedan zaista širok front nezadovoljstva koji je rezultiralo i konkretnim zahtevom ili inicijativom za smenu onih koji su u prethodnih desetak godina odgovorni za ovakvo stanje i oni koji i dalje zabijaju glavu u pesak ili okreću glavu na stranu pred ovim problemima. Tako je inicijativa za smenu predsednika Skupštine bila podržana pre svega od 19 odbornika. Taj broj se sada u mnogome proširio i pokušaj da se zakaže redovna sednica lokalnog parlamenta je već nešto što se dešava post festum. Stvari su dobrano uzele maha u pravcu smene lokalne vlasti i zaista mislim da je 10 godina bilo dovoljno da oni koji su vodili Pirot u tom periodu pokažu i dokažu koliko su ne ili sposobni i zašto su sposobni i da je ova inicijativa sada sazrela u smislu podrške većine u lokalnom parlamentu, ali o detaljima mislim da bi trebalo da ipak... Ja bih samo mogu kolegu da ispravim. 17. decembra 2003. godine je Vladan Vasić postao predsednik opštine, dakle sutra je punih 11 godina, ne 10, kolege, ja se izvinjavam što vas ispravim, ali 11 godina. I mi smo više puta, odnosno ja lično pozivao predsednika opštine da podnese ostavku, jer čovek se jednostavno ne bavi svojim poslom, saradnici oko njega i sami znate, ne želimo da pričamo o njima, ali bitno je bilo u zadnjih nekoliko godina Pirot šta asfaltirati, kako pred lokalne izbore izaći pred birače, zakrpiti sve rupe, postaviti opet novi trg, po treći, četvrti put, više ne znam ja sam. Sve su to, da kažemo, poslovi koji otvaraju sumnju pred javnošću, ogroman novac za nešto što nema reprodukciju. Tako da želimo po prvi put da pre svega republičku vlast preslikamo na lokalnom nivou, da to prvi put bude za ovih 20 i kusur godina više stranačke u Srbiji, da Pirot konačno dobije jednu normalnu lokalnu samoupravu koja će brinuti pre svega o građanima, o zapošljavanju, o ljudima koji su izgubili svoj posao,
na način na koji mi smo prezentovali u svom programu i planu razvoja opštine Pirot do 2020. godine, tako da se nadamo da će sutra na sednici Skupštine opštine to biti sve ovako i formalizovano i očekujemo i podršku javnosti da reforme koje pre svega vlada Srbije pokrenula, da mi ovamo na lokalu u saglasnost sa vladom Srbije naravno primenimo na delu.